Mi smo danas potpisali zajedničku izjavu. Ta zajednička izjava je strateški važan pravac za razvoj naših bilateralnih odnosa, ali i za naše viđenje sveta. I ponosan sam što sam danas kao predsednik Republike Srbije mogao da potpišem takvu izjavu sa predsednikom Sijem. Vi naravno znate da mi podržavamo princip jedne Kine. Zahvalan sam predsedniku Siju na veoma jasnim stavovima po pitanju Kosova i Metohije, teritorijalnog integriteta Republike Srbije, ali citiram predsednika Sija: Republika Srbija imaće čvrstu podršku Narodne Republike Kine i po svim pitanjima koja se pokreću u okviru Ujedinjenih nacija. Predsednik Si je danas rekao dve, za mene izuzetno važne vesti. Dakle, Narodna Republika Kina omogućiće za 300 mladih građana Srbije studiranje u Narodnoj Republici Kini i 50 naših naučnih radnika da idu u Kinu. I predložio formiranje međuvladinog tehnološkog komiteta. Želim da se zahvalim predsedniku Siju i kineskoj delegaciji na podršci koju su nam pružili u donaciji od 200 miliona juana, što je 26 miliona evra. Srbija je danas bezbednija i sigurnija zemlja uz podršku Narodne Republike Kine i tu vrstu saradnje ćemo nastaviti. Čelično prijateljstvo između Srbije i Kine niko neće moći da raskine, mi smo veoma lojalni ljudi, veoma fair ljudi, a vama smo zahvalni na tome što ste uvek bili u Srbiju kada je Srbiji bilo teško. Srbija će biti uz Narodnu Republiku Kinu i kada Narodnoj Republici Kini bude teško. Kina nikada nije okrenula glavu od Srbije. Hvala vam na tome i hvala vam što i to niste zaboravili, poštovani gospodine predsedniče. Neka živi prijateljstvo Srbije i Narodne Republike Kine i beskrajno, beskrajno vam hvala i dobrodošli ste uvek u svoju drugu kuću.